Pitanja nova, odgovor traži Kefalica. Kaži šta misliš, budi pametnica, mućni glavom nek te zagrlica. Kefalica. Fakultet je jedna stvar, jedna mnogo velika škola. To je poslednja, najposlednija škola u tvom životu. Tamo su studenti. Tamo se uči isto kao u vrtiću, ali ne baš tako neke stvari dečje, ne to, nego nešto za odrasle. Fakultet učiš na neko zanimanje koje ti se svidelo, a zanimanja stečeš naravno u školi. Koje imaš fakultet, tako ćeš imati posao. Fakultet ti daje ispite koje moraš da predložiš i onda ako ih položiš, možeš da ideš na posao. Postoji da neko da ostane još 1 godinu na fakultetu zato što nije dovoljno radio. Na fakultetu se dobijaju drugačije ocene nego u školi zato što u školi ti je najveći dobar broj petica, a na fakultetu 10. Možeš da dobijaš ocenu da ti je loše, možeš da dobiješ ocenu da ti je srednje, da ti je dobro. Pa desetice se dobijaju, ja mislim, kad nešto dobro uradiš. Kad završe fakultet dobiju neku diplomu. U diplomi piše uspešno si završio fakultet, želim da opet dođeš da me posetiš. Mnogo ti hvala. Na fakultet treba da idu oni koji su spremni za to, oni koji trebaju da idu na to i oni koji su završili preko poslednju školu. Naprimer, moja tetka radi u Novom Sadu, trenira fakultet, svira klavir. Na fakultet idu ljudi koji trebaju da nauče još više. Pa fakultet za nauku postoji, fakultet za papire. Postoji pravni, postoji za farmaceute, postoji za majstore, za veterinarke i veterinare. Za policajce se zove policijski fakultet. Obično postoji fakultet za vožnju. Tu se polažu ispiti za vožnju. Postoji za kuvarice, za prodavce cipela. Treba ti za nauku, treba ti za avionstvo, treba ti za formulu. Svi moraju da završe fakultet da bi išli na posao. Pa ne moraju. Ako ne završe, onda neće baš biti dobri na poslu. Ako završe, onda će biti dobri. Pitanja nova, odgovor traži Kefalica. Kaži šta misliš, budi pametnica, mućni glavom nek te zagrlica. Kefalica.